Poštovani gledaoci Kopernikus televizije, dobar dan. Evo danas govorimo na jednu aktuelnu temu, a reč je o mestu, ulozi i položaju naše profesije, nas novinara, koliko je ona odgovorna, ozbiljna ili možda čak i koliko je rizična. Tim povodom naš i vaš gost je koleginica Dragana Popov, sada novinar M Novina. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo za početak da kažemo, rekli smo, vi ste sada angažovani za naše kolege iz M Novine, iz Sremske Mitrovice. Tako je. Imate veoma dugo i bogato iskustvo. Pa kad ste i kako ste počeli u novinarstvu? Ja sam počela da se bavim novinarstvom još u srednjoj školi. U četvrtom razredu, ovde gde vi sad radite, nekadašnje Radio Šid, bila je tako neka koncepcija da su angažovali ljude, mladiće i devojke iz srednje škole da rade tako neke emisije. Ja sam jedno vreme radila u emisiji koja se zvala Omladinski radio. To je vreme SFRJ-a, znači ono što je važno za taj period jeste da su se takve emisije bavile aktivnošću omladine u srednjoj školi. I na to se svodilo sve, imali smo gosta i tako dalje. Posle sam upisala novinarstvo na Fakultetu političkih nauka. Nisam se jedno vreme ovim poslom bavila, da bi negde 2003. u jesen, kako smo mi ovde u Šidu dobili lokalnu televiziju, počela tamo da radim, zadržala se jednu godinu i po dana i postala posle izvesnog vremena član ovog kolektiva, dakle sadašnje radio televizije Kopernikus, Radio Šid, i tu sam bila jedno desetak godina, možda nešto i više. Sticajem nekih okolnosti, ja sam prešla u Slobodne strelce, da tako kažem, i eto sad radim za M Novine. Šta u tom pogledu onda reći? Evo, nabrojali ste naša mala sredina, da kažemo grad. Koliko je ovaj posao odgovoran i koliko je možda i izazovan i rizičan? U ovako i kako u velikim gradovima? Meni je pre svega zanimljiv. Nikad nisam razmišljala o nekim rizicima. Jedino što mi je bilo u glavi, kako u maloj sredini doći do vesti, do informacije. I to je upravo ona osnovna razlika između velikog grada i provincije. U velikom gradu imate vesti kakve god hoćete, a ovdje u malim sredinama to je jako teško doći do nekakve informacije. I obično svi smo tragali uvek šta se ovdje dešava, šta se ovdje zvali ljude. I onda se uhvatimo za neku malu informaciju i pokušavamo od toga da napravimo prilog. Za razliku od kolega koji su u većim gradovima, to njima nije problem. A što se tiče rizika, ja ga lično nikad nisam doživljavala kao rizičan posao. I u smislu onoga, ako nešto napišete, da će se neko uvrediti, da ćete sa nekim prilogom nekoga povrediti, da ćete snositi nekakve sankcije ili slično, time se nisam nikad bavila i nikad mi nije bio cilj da kad nešto radim, da kroz to što radim nekog vređam, omalovažavam, degradiram. Uvijek sam želala da to što radim bude afirmativno. A šta reći u pogledu eto, rada naših kolega koji eto, bila svjetska i krizna žarišta? Eto, da li bi i za vas to bio neki izazov? Eto, imate veoma bogato iskustvo. Pitanje, ne da možda moram da idem na neko ratište. Imala sam priliku da gledam dok su trajali onako žestoki ti sukobi u Siriji na ruskoj televiziji mlade žene koje su se javljale sa ratišta iz Sirije. I svaki put sam se naježila. To je pre svega izuzetna hrabrost. Lično mislim da nikad ne bi bila tako hrabra da se nađem na takvim mestima. A šta reći je to za recimo trenutnu situaciju kod nas ovdje u zemlji? Koliko je ova naša profesija eto, izazovna ili baš koliko nosi za sobom i određenu možda i političku odgovornost? Verovatno da nosi. Mislim, kažem, mi smo u maloj sredini, ja to lično ne osjećam. Verovatno da to u velikom gradu i ima značaja. I
prilici smo da gledamo raznorazne konferencije za medije gde se nekim novinarima apostrofira, vi ste ovi, vi ste oni, vaša kuća je ovakva, onakva, e baš sam čekala da čujem vaše pitanje i tako dalje. Mi ovde toga nemamo. Svi se znamo, svi se poznajemo, da ne kažem lično, jel tako? Da. I mislim da ovde takvih problema nema i da ih ne treba biti. Da li je u tom pogledu onda lakše baviti se ovom profesijom? Pa jeste, da treba biti iskren i pošten i reći naravno da je mnogo lakše biti novinar u smislu samog rada i svega onog što smo sad pričali u maloj sredini nego u velikom gradu. Da li bi možda eto, imali neku poruku mladim kolegama koji hoće i žele, kojima je to određen izazov? Šta i kako? Pre svega, treba biti istrajan, to je jedno. Drugo, treba puno čitati, treba biti obavešten. Pre nego što smo počeli da snimamo, ja sam rekla kako je meni od uvijek bila želja kao detetu da radim u trafici i da čitam novine ceo dan. Eto sad, sam na drugoj strani, tako i oni. Znači, što više čitati, saznavati, slušati starije, koji imaju iskustva i ne, biti samo uporan u cijeloj priči. Koleginice Popov, hvala vam eto, na razgovoru i na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledalci Kopernikus televizije, bila je ova naša koleginica Dragana Popov, novinar M Novina, a govorili smo o mestu, ulozi i rizicima koje nosi novinarska profesija. Domaćin u studiju, Nebojša Subotić. Hvala vam na pažnju.